U prethodnoj epizodi Soccer Champion kviza gledali ste. I Lazio, mislim. Pa nije, imaš ovdje Lazio. Pa ima, jer je ovdje. Ona se Saudijska Arabija. Pa nije, ali je... Ne pomaži, iz... ne pomaži. Znači, ja mogu da pomažem, pa, imamo, ima prava na Lajkove, ima pravo. Imamo, imate pravo. Ajde, trpaj se te klube, ajde, lupaj, ajde, ajde, ajde. Imate, ajde, otvorite B, otvorite D, otvorite ajde, nešto. Ajde, ajde, D3. Dobro. Džaba, i kad dođe neka naša igra, oni nas opet sabotiraju i mi izgubimo. Bili smo bolji, to je činjenica. Uzima i strelice, bravo. Nina je pogodila, jao sam malo. Protivnička ekipa se služila nečasnim radnjama, čemu svedoči i to što su potplatili ekonoma, ali to nas neće sprečiti da pružimo maksimum, da poslušamo dogovor iz slačionice i siguran sam u pozitivan ishod nakon 90 minuta takmičarske igre. Stigli smo do igre broj 6, koja se zove Preciznost. U ovoj igri takmiče se po dva takmičara iz svake ekipe. Poenta igre je da se sakupi što više novca. Takmičari moraju da prođu čunjeve tehnikom cik-cak. Što preciznije, ne idete na vreme, polako, samo, koncentrisano. Kad prođete svih pet čunjeva, dođete do ove mreže ovde. Precizno pogodite mrežu, lopta se odbije i gađate loptu na go. Donje dve rupe nose po 2000 dinara, gornje po 4. Poenta je da se sakupi što više novca za svoju ekipu. Ja ću sada da durem u pištoljku. A glava? Glava. Nema glava. Glava otpada. Glava otpada. Ja sam odlučila da vam skratim muke ovog puta i da krenete direktno od provođenja kroz čunjeve. Molim? A što sam vežbao? Za neki sledeći put. Kreni. Filip, ovo je za tamo kapitena. Filip, započinje, moraš znači polako. Kako majstorstvo. Nema, precizno. Za novi bolji ugovor. Ništa. Bravo. Ništa, ovo kroz sredinu se ne važi. Za sada nula dinara za VAR. Da vidimo šta će Svilar da uradi za ekipu AVAR. Može? Može, kreni. Maestro, da, elegantno, kao baletan. Lagano, kao baletan. Kao baletan. A sad, šut na mrežu. I dobro, ništa. Ni ti. Daj ovo, majko svet. Ha, dobro. Može. Ajmo. I za ekipu. VAR nastupa. A ti, jaoj, ode oprema. A gde on igrao, ej? On nije ni gajbi koji treniraš da bi gajbi. Ispala mu bubica je. Ispalo ti je sve. Ovoj treba da plati krizu. Loški, ajmo. Polomio ovaj inventar. Za sada niste osvojili ništa. Vidio, druže, pa polomio. Polako, ja mogu veterane. Polako, samo za sada niste osvojili nikak. Ništa. Nula dinara. Takmičari se valjaju po terenu. Para nema. Pare nisu problem, para nema. Idemo još jedan krug, molim vas. Još jedan krug, ajde. Uzmite barem po 2000, ako išta drugo. Ajde. Šta kaže produkcija, može? Produkcija kaže da može i moramo da osvojimo bar nešto. Može. Humanitarne svrhe. Ajmo, humanitarci, požuri malo. Borba čoveka i čunja, brate. Ajmo sada šut na mrežu. Ulazi! Šta joj? Imamo 2000 dinara za ekipu VAR. Da li će Svilar uzeti 2, 4 ili ništa 1000 dinara? Da vidimo. Polako. Dve hiljade. Dragi gledaoci, hoćemo da završimo sa 2000 i 2000 ili ćemo još da vas maltretiramo. Hoću za ti više. Šta radi? Šta radi? Odaj snimi. Molim vas, snimite onaj kadar tamo. Šta radi čovek?
Obzirom da je ova sezona zabavnog karaktera, odlučili smo da se ovog momenta igra precizno završi tako što su obe ekipe osvojile po 2000 dinara. Čestitamo i idemo dalje. Nisam zadovoljna. Ne sviđa mi se ovaj nerešen ishod posle ove igre. Morate mnogo bolje. Igra broj 7. Štafeta. Evo su nam štafete ovde, dragi gledalci. Devojke imaju zadatak da uzmu loptice iz ove kofe koja je iza mene, da u što kraćem vremenskom periodu napune valjkove do crne crte. Zatim štafete prenose dalje momcima iz svog tima. Naravno, oni moraju da daju 3 koša i da prenesu štafetu nakon toga dalje ostatku ekipe iz svojih timova. Oni moraju zatim da obore 3 čunja i tu se igra završava ko prvi obori 3 čunja, pobednik je igre štafeta. Devojke, da li ste spremne? Nina, srce šalješ, pištaljka je kod mene. Imamo i ometače, da, to sam zaboravila da kažem, ometači. Filip, pozdrav za ometače. Filip i Jovana ometaju, gađaju teniskim lopticama. Ometaju, da vidimo da će da budu uspešni u tome. Ti tamo čekaj svoj red. Ajmo. Devojke pune valjak. Svaka svoj. Ja pratim situaciju. Čekaj, samo da im ostavim ove štafetice ovde. Imam ja vremena da ostavim ovo dok one trče i pune. Svaka svoj valjak. Kako kaže Nijana? Dijana, moja 2 koraka, Nini 1. Nina Dugonoga, naša takmičarka iz ekipe VAR. Kako stoji situacija? Ne nadokradimo. Pa, boga mi. Kaže, Nina, molim te, obavesti me. Ove, ne može da prati, da isprati, dok je napunila valjak. Za sada Dijana vodi. Dijanin valjak je puni, spremite se. Avar, još jedno 2 puta sigurno Dijana i spremite se da dobijete štafetu. Dijana je brža za sada. Nemoj Nina da gledaš, ti samo radi svoje. Ne, ima još, mora još malo. Ja mislim da je ovo sad za Dijanu poslednji. Gineš, gineš. To je to, ajmo. Dijana, bravo. Dijana daje štafetu dalje. A Nina ima još... Pa, boga mi, još jednom. Mora još jednom. Da vidimo šta se dešava ovamo. Prvi koš, bravo. Je, za malo. Dobro, polako, samo ne idemo na vreme. Nema štoperice, ti samo polako svoje. I si završila? Jesi. Davide. Jovana, dobro ometa. Jel ometaš, Vićo? Ovde smo dobili bržeg takmičara, predao je štafetu. Prvi čunj oboren. Za malo. Još jedan. Ih, malkice mu je falilo ovako dobari. Davide, dok li si stigo? Jedan. Jedan. Koliko si dao? Jedan samo. Ćao, da vidim se, moram da pratim sa obre strane što se dešava. Cilar je oborio 2 čunja. Obe lopte. Šutni, skoči sa obe noge. Obori. Davide, šta se dešava ovde? Drugi koš. Ih, još jedan. Ajme. Samo da vidim. Ej, poenta je da se obori, a ne da se vrati oboreni. Čunj. David je dao 3 koša i sada pokušava da obori 3 čunja. Da vidimo. Jedan je oboren. Ovde 2. Ekipa Avar je oborila 2, a ekipa VAR 1 čunj. Poslednji, pazi glavu. E, to je to. Ovog momenta igra je završena. Ekipa Avar je u kraćem vremenskom periodu završila i
prenela sve što pete lepo do kraja. Vidimo se u nastavku Sofi Šapijan specijala. Svaka čast Dijana za brzinu, svaka čast Uroše za preciznost. Kapitan, nažalost, danas nije baš u formi, ali ajde vidimo u sledećim igrama kako će to biti. Moja poruka je jasna. Porazi su kratka odmorišta za buduće pobede. Ostanite s nama. Do osme, poslednje igre u ovoj epizodi. Igra se zove penali. Devojke, Nina, Jovana, pravila znate, a da ih ukratko objasnim i našim gledaocima. Lopte su spremne, krećete od teniske loptice, da poente da date što više golova za svoju ekipu. Sve sabiramo, pišemo, teniska loptica, rukometna, to malo čudna, treća srednja čudna lopta, zatim fudbalska lopta i pilates lopta. Kada se zarotirate, imat ćete, dragi gledaci, jednu spektakularnu priliku i jedno iznenađenje. O tome ćemo malo kasnije. A sada, na moj znak, krećete. Pazi, klizavo. To je to! Prešla! Prešla je, prešla je. Prešla, prešla. Ajmo dalje. Bacila si me na kolena. I bacila ga, ženina, bacila si me na kolena. Ajmo, joto. Dobro, ti zaustavila si loptu pre linije, sva sreća. Ovo je misli. Čekaj, može. Tako se ova lopta šutira. Ajmo, ta lopta se šutira nogom. Kao i svaka druga. Evo, vidiš. Tako se šutira, ja sam zaustavila. Bravo. Eto. Ajmo dalje, fudbalska lopta. Dobro, ništa, ove dugačke ruke, dugačke noge, ništa, nisu pomogle Nini. I za kraj, lopta za pilates. O, to je igra. Hvala, lepo ne bih otiže zadržavala. Evo, da, zaslužila si aplauz, Jovana, obzirom da prvi put igraš ovu igru i da si prvi put u specijalu. Da, zamenite se, rotirajte se. I evo, nakon rotacije, Nina ima šansu da... Samo šansu. Da, samo šansu. Samo šansu. Da pobedi za svoju ekipu za sada u ovoj fazi igre. Ne važi se. Kako je krenula, ne znam, živa Nina. Ode u voći, ajmo. Varno. Dobro. Jao! Gde su mi rukavice? Zašto nemam rukavice? Šalio sam se, Nina, ne, pored. Čekaj. Kao teniski. Dobro. Ajmo. Čudna lopta, čeka. Dobro, odbrana. Jovana je odbranila. Ostala je fudbalska. I... Boga mi, ne znam da li je bolja kao šuter ili kao golman. Nina, pilates lopta, šutiraj, pa da nastavljamo dalje. Ne moramo da igramo dosta. Moramo dalje. I evo, dragi gledalci, prvi put, ali nadam se i poslednji put u specijalu Soccer Šampion Kviza. Filipe, molim te, dođi ovamo da bi se solidarisala sa ženskom ekipom. Ima tri devojke, da bi bilo četiri. Ja predajem ovu sudijsku nalepnicu, to se skida. Zato što ne znaš. Tebi, zato što ne... Ne, nego znaš zašto? Da vas ne bi, da ne bi prozivala kako je neko od muškaraca veća žena nego mi svi ovde žene koje... Sad ja vodim. Dobro, evo, izvoli ovu pištoljku. Znam, pravila, nastupam za ekipu. Vari za tvoju, prema tome... Stani, imaš pet lopti, znaš? Pilates, čudna, tenis, američki futbol. Ili ti, ko se zadnji smeje, najsleće se smeje, je li tako? I koliko dobro vodiš, izvini Filipe, šta ti radiš? Dobro.
Ja. Pravila znam. Dijana, nemoj sudija da ti da gol, molim. Ajde, ajde. Ajde, slobodno, ajde, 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 ajde. Ljudi. Ajde. Terajte lopit, ajde. Koncentriši se, budi normalna. Ajde. Budi normalna. Čekaj. Opa, šta je ovo, majko? Ništa, gađala sam gdje sam gađala. Na veštačkoj travi. Na veštačkoj travi. Samo ovako nastavi i bit će super. Čekaj sad. Opa. Ništa, odbrana. Bravo, Dijana. Ja se izvinjavam ovoj ekipi, ali ja ovo ne znam da radim. Čudna lopta čeka. Dijana čeka. Slabo gađam. Ona strava, brani. Mislim, nemoj jače. Ma znam za koga igram, ne znam da šutiram. Ajde, šuti tu loptu. Brani. Golmane. Ajde, samo jako, moći to. A znaš kako peva? Ne. Ajde, moći to. Bravo! Nema veze, ajde, ajde, ajde. Nema veze. A da vidite te posle kako ću da branim. Ajde. Otpevaj nam nešto. Dobro. Kad sam ja mogu da pevam. Kad je mnogo pića, da, upravo je. Dakle, Dijana je sljedeća. Kaća brani. 0-5 imala Kaća, jedan pogodiš. A i vi nešto dobijete danas. Ajde, i vi dobijete neki dinar. Jezivo. Znači, sudija je konstantno na njihovoj strani. To je fakt. Ajde, ni ovo nije pomoglo. Dobro. Nikom ništa. Vratim pogledom ovo on. Ajde, Kaća, ajde. Pa evo ja, čekam. Ne! Idemo! Ajde, Kaća. Je! Pa jel moguće? To nije fair. Pa daj, čeče, odbila mi se o nogu. Da, jao, ajde. Odbila mi se o nogu. Pa ušla je u gol. Ja nemam motivaciju. Zašto? Uje! Zašto mi ovo dalje radimo kad je pobjeda? Mislim, gotovo dali ste, nemojte. Brani, propozicije kviza. Sad ja tebe učim tvojem poslu, pa nemoš tako. Ma. Prvi put u karijeri. Sad si sudija i nikad više. Dijana, molim te. Gdje je karton? E, to, Svilara, pitaj što nije poneo. Ajmo. Bravo, iskustvo. Ovo je već iskustvo, gledaoci. Dragi moji. A ti si hteo da bi se odrekneš, zapamtio sam. Dobro, preispitat ću sam sebe. Lepo, kažem sad i nikad više. Evo, za kraj. Gotovo! Dakle, Avar pobedio, konačno, ja da vam čestitam, evo, ajde. I vi nešto. Da li možeš da mi vratiš moju nalepnicu, molim te? A odjavit će Kaća? Naravno, ja ću da odjavim. E ovako, moja sudijska nalepnica. Ne da nije bilo loše, bilo je grozno. Bilo je grozno. Dragi gledaoci. I nama je bilo grozno, mislim, zbog Filipa. Ne pomaže voda, majko. I tebe je neprijatno gledati. Hvala sudi što nam je izašao u susret u ovoj igri. Da. Nema na čemu. Sve ste vidjeli, ja idem. Moje sramoti nema kraja. Raspust. Pa dobro, izgubili smo. Bio sam malo i sudija, nije bilo loše. Bilo to je užasno. To, sebe, doviđenje. Prijatno. Vreme za zvezde ove igre. To smo mi. Mi. Dobro. Hvala lepo, doviđenje. Šta ste se snuždili? Joj, ljudi moji, s kim ja posla imam. Alajd. Je, pobedili smo Surdulicu. Je, pobedili. Jao, ja se zaista zahvaljujem. Zahvaljujem produkciji što me je odabrala da budem deo ove ovde zizancije. U ovoj specijalnoj sezoni Soccer Champion kviza kod mene su rezultati ove epizode. Šta mislite, otprilike ko je koliko zaradio para? Ne, dobro, vi ste pobedili kao i uvek, dobro, ali vam nije malo dosadilo, malo glupo, a? Jel da malo? Malo bez veze. Ma
malo dosadica, lajte, daš. Vi se potrudite za sledeći put, prirodno stanje. Ne dolazimo sledeći put, nek igraju ne dolazite. Sami protiv sebe. Dobro, i ovako onako moramo malo da rotiramo voditeljke i voditelje. Sledeći put drugačiji žreb. U ovoj epizodi ekipa Vara je osvojila 42.000 dinara. Bravo. A ekipa Avar 22.000. Naravno sve ovo, sve ovo ide u humanitarne svrhe, jako se lepo zabavljamo, družimo do kraja ovog serijala, vidjet ćemo koliko će novca biti sakupljeno. I u ovoj epizodi, kao i u svakoj narednoj i prethodnoj, sve rekvizite koje smo koristili, omogućeno nam je Sport Zone. Oni se nalaze na Tošinom bunaru 190. Nadam se da vam je bilo lepo danas. Dragi gledalci, ostanete uz nas, pratite Soccer Champion Quiz specijal. Voditeljke i voditelji sa televizije Arena se bore za vredne novčane nagrade koje idu u humanitarne svrhe. Ljubimo vas i vidimo se za 7 dana na istom mjestu. Ćao! Au revoir! Ćao! Šta je s loptom, druže? Učiš ti? Evo. Ćao! Eto to je čovjek. Dajte nam neke druge rekvizite, molim vas, iz Sport Zona. Vidimo se uskoro.